ponovo je vrijeme za GTA Petrke, jer što da ne, vi to volite, pa mi i snimamo, ali lajkujte video, braću moje, na samom početku i šta još da ljudi uradi, da lupi subscribe, logično. Ma ne, lajkuju video, Logi, pa ja, to sam i rekao, konju, ona jedan, ništa me ne slušaš, i ja. Ko je ovaj? Ko je ovaj u pidarskim kolima? Ljudi, pogledajte lijevo, ljudi. Šta je lijevo? Ljudi, vidite lijevo, ljudi, šta je ovo? Gdje lijevo bolo? Pa ljudi, vidite, volajte lijevo, eto. Oj, majmune, majmunski, i jao, šta je ovo impe? Šta je ovo? Ljudi, ja mislim da ovaj video niste nikad gledali, braću. Ako budete gledali, napišite dole u komentarima, nećemo da se ubijamo, osim što ću ja sad da bacim jednu bombicu. Pas, pas, Krsko, pas. Pas, koliko ima krugova, samo mi recite, molim vas. Dva. Pa? Jebo te ušti, pa ovaj nije normal. Jesam, smrta nisam prijeru kad traja pao. Je li ovo već wall ride? Jest, što bi se reklo jest. I sad zračam neke. I ja. Dobro mi ide, dobro mi ide. Lazniš. Bez evancije, bro. Lazniš ti malo. Da bog da se usrali i lazni. Vidim checkpoint! Vidio sam checkpoint! Braćo moja, ja ću ovdje pobjedim. Meni je stvarno žao, ali vi ste da izgubite. A uvidim ja checkpoint. Jel de? Ne. Može se ovo iščitovat, ljudi. Šta ti je vas iščitovat, ljudi moj, ovaj sam da čituje, šta je eksplodirano? Može se i hodati. Može iščitovat i hodati. Halo, ljudi, polako, molim vas, ja sam to već vidio, prije vas. Tako da, pa ja sam prvi naletio na ovaj wall ride. Dobra trka, dobra trka. Dobra, idemo, sad concentration. Izvinite, braćo moj, oko kuk. Ne. Ovo će te zbuniti, vjeruj mi. Koga će zbuniti? Tebe, vjeruj mi. Nek zbuni koga mora, burazer. Ja već trčim. Ma ko trčim? Ma lažim, ba, e. Ma lazniješ, ba, e. Ma lazniješ malo, ba, e. Gledaj ovo, opa, ajmo maraton. Op, op, cup, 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 cup. Ko trči? Ne trčim, da bog da sustru ako lažim. Molim, šalim se, ljudi, šalim se. Braćo, oj, ovaj neki prolet, reko zgazi me. Evo ga, Krsko, prijeđe, Impe. To! Impe, prijeđe. Prašao sam. Impe, prešu. Moram se vratit, nemoj srati. Šta? Deser. Lažiš, brat. Da bi neko išao u susret, molim vas. Neću da bog da susru. Nemoj, molim te, brat. Krsku. Evo ga, i on trči koji ja maraton. Ljudi moji, držtem fige da pobjedim. Braću. Šta je? Šta je? Šutite. Pričaj. Prešu, prešu. Bravo, bravo majmune, bravo, nije bravo, nije bravo, ja ću da izgubim. Pa to ne valja. Idemo drugi krug. Halo, pa kako se vratio im? Kući. Joj, Krsko, ovaj Krsko je smotan im. Wallride je dug, ljudi niste ni svjesni koliko. Pa vidim, joj, prešu, prešu, idemo dalje. Idemo dalje, pa joj, prešu normalno, mislim ovaj jedan dio, evo osnovom drugi dio. E, sad drugi moraš da voziš realno, jer drugih te nema. Joj, vidim i ja. Čitovat ne možeš. Vidim i ja, moje brate, vidim. O, ljudi, ne bomba. Kaka bomba? Ko je bacio bombu. Kaka? Op, meni se čini da nekom ode matijar, Krsko, da li meni ili tebi, nekom je bilo. Ništa ja rekao. Krsko šuti, burazer. Prešu. Šta prešu? Jel prešu? Nisam prešu. Jebo li te on, pa kako Impe prijeđe ovo, ljudi, ovo je pretiško. Lagano, druže, ispravi. Ja s treći. Lagano, čuj. Treći put ispravi. Treći, a bravo, bravo, svaka čast. Ema Krska. Ko trči? Krsko trči, vjerovatno, prepostavljam. Zbunio me, to znaš kako me zbunio. Gdje, burazer? Boga, ti on al trši čovjek, je. Gdje je burazer? Zato se ono šuti. Gdje si Krskadne? Nisam nigde ba. Nemoj još ono. Bu! Eto kakva si. Pre checkpoint, izvin brate moj. Pa ne, kakav si čovjek, ja ne mogu da verujem. Izvin molim te brate, izvin ko brate te molim. Evo ja sam dobio checkpoint, idemo dalje. Al lagano je Krsko ba, nemoj čitovat. Mislim to što sam ja malo iščitovo, ej. A što to, Gari, si normalno? Izvin, Gari. Ne, ja stvarno izvinjam, sad ću da izvršim samoubistvo. A što si to uradio, brate? Pa izvini, brate, pa slušaj. Pa da... Ne, izvini. Dobro, nemojte se mi. Federizam, ali nemoj da šta se radi. Ja mislim, stvarno nije bilo uvijek. Ješ tek Šone Peder. Jes, nema šta. Ja mislim da to zaslužuje. Ja trči. O, bravo, bravo, majmuni. Bravo, majmuni, idemo dalje. Pao sam. Šone, džaba trči, Šone. Šta džaba trči? Što? Ozbiljno ti kažem, džaba trčiš. Ljeba ti bo. Trkaj se, ma 100%. Dobro, ne vezi. Nemoj, u stvari trči da vidiš zašto džaba trčiš. Neću, sad kad mi reći, aaa, moram, vidim i ja. O, ljebe i boš. Vidim ja. Kaj mi nisi rekao da se penješ? Kako si, ljeba ti prešao ovu možda? Ma lagano, druže, isprvi. Lagano, isprvi. Evo, opet ću prijeći. Ne!
Nema, nema majmunski. Vidi ovog pedera što sad puca. Konino, konjska. Ovo je lagano. Impe. Šta je? Aj, da Bog da se usro nekom igaču. Prešu ja. Prešu ljub, majke mele, evo me. Idemo, drugi, lep tu o tu. Tu o tu, šta, dva o dva. Ajmo lagano. A znam, i ja vidim. Jesu smotane ljudi, ja ne znam s kim ovo igra, samo trče ljudi. Šut jeba ti bo. Šut materi, sad da vidiš. Aj, ne, ne se impe zbunji, nemoj. Pa deba impe, smir se konju jedan majmunski. Šta me ti gledaš, šta me gledaš? Šta radite vas dvojica majmun? A, bombi! Da Bog nas usral. Možda su i moje bile. Volju za životom. Jesu tve 100%. Jesu 100%. Krsku, ajde, Volrad, vozi ga. Ajde, vozi ga. Ne vrti meni. A ne znaš. Evo osveta, sreći. Znači tu smo. Ne! Znači tu smo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Aj, pederu jedan konjski. Jesi joj pederčini, hljebač šta radi, bro. Jesi joj materiču. Ja ga ubio 3 puta, impe on mene jednom ubio. Ovo je bilo bilo. Još čuo buraz? Šta je? Ne! Puj jebote, fes. Pa vidi. Alo, pa vi, mi smo majmuni ba. Krsko! Šta je? Ja mislite, mi možemo i privat. Men crna slika, ljudi. Crna slika? Jes, ljebam, evo ga, sad je. Crno pred očima, znaš zašto? Zato što si, pa ja, ali ja nisam dobio DNF, ako krško ne priči. Zato što sam ja pobjedio. Ja ću ovo uživati. Ovo će potrajati. Ja sam profesionalac. Oj, bože dragi. Vozi, vozi krško, vozi, molim te, brate. Tu. Jebako! Krško, šuti. Ja ne mogu da vjerim, ja sve polupa buras. Ti si najsmotaniji čovjek. Ko je najsmotaniji? Ti. Da Bog da se i ti usro i ovaj zajedno. Pedercine jedne gomna. A ti si znači što ne plavi, aha. Jok! Vidite bila, vidite bila! Da Bog da se usro, da Bog da se usro, šta bi mogli ljudi pisat? Šone, tačno je spita. Nije on džaba ovom ruzeo. Pa nije džaba, joj. Neka šta je on meni prvi put kad sam ja htio prijeti strku. Ma šta sam ti bolam uradio, pa ti se meni osvijetio 10 puta do sad. Pa gotovo. Alo, a šta je sam imalo prije? Krivo, krivo, jes, jes, krivo. Ma jaba, to njeg pojede, izjede ga. Da završi samo. Pa kako da završim kad me ubijaš, ti mene maltretiraš ovdje. Ja tebe ubijem, jednom ti mene moraš upet. A jebote. De bolam, šta mi je opet meni crno pred očima, izgleda da ću ja dobiti DNF ovdje. Sad ću ovaj prije, sad ću ih tljebati. Evo ga, ovo svijetlo se bro. Idemo dalje ljudi, idemo dalje braćo. Znači one, možete idu, možete idu, tu idemo, lagano idu. Aj joj. Sad, šut. Sad, trči op. Nemoj me dekoncentrisa. Skoč gore. Molim te šuti, molim te, moram da budem skoncentrisan burac. Skoči trči, ajmo. Joj da Bog da. Uj, kad mi spoiler ne zakače. Sad padaš. Ma ko pada, ma ne pojma. Što ti je bo, holo, kretin, smir se bo, šta? Ljudi moji počeli stenjati ovdje u neki uzdisaj, nešto. Šta je ovo? Krško, šta s tim dešava? Jel krska? Sad to moraš da prije... A je lagana trka, druže, ovo je prelagana trka. I, jes lagana trka, ja stvarno ne znam. Mene je sramota što sam hrino čitovat. Sreće, pa sam se zaustavio na prvom checkpointu. Meni svaka čast što sam ne prešao, znači ne sam morao tu padat. Iskreno, brate, svaka čast tebi želim čestitati na svim svojim dostignućima. Hvala, brate. Hvala, hvala, legenda. Hvala. Op, cup, poskočit ću. Ajde, molim. Marš, pa dje da te ubije. Da Bog da se usu, a što sam morao da kažeš, brate moj? Zašto? Zato što da te malo iznerviram. Da me malo iznerviram, jer je zadovoljan sad. Nećeš više, pa nećeš dok ja ne dođem opet. Nećeš više, majke. Krško, jesi ti prešao? Ja, tako nekako. A vidiš da... Pred ciljem čekate da... Aaaa, majko moj. Aaaa, cheat. Nemoj, molim te sad da padnim. Sad kako padnim? Ja... Impe. Majke mili, ti dok šutio, sve je dobro bio, pa vidio si brate mu. Ljudi, vi ste na svjedoci. Evo, eto, neću. Šta sad uradio? Pa ono zipu na usta, znaš. Pa vidim kako zipu pričaš. Vidim, melješ nes... Ljudi moje... Oj bože, oj bože. Hvala Bogu, malo da odmorim uši. Evo, sad sve smije, gledaj sad, čuj sad ovo. Daj mu 5 sekundi im uvijek. Dobro, kroz cip za prokip. Ljeva. Boga mi, ama da je prošlo 5 sekundi on se ne čuje, šta ti je im? Možda mu internet puku. Moguće, garanti to. Idemo ljudi, sad ću da priđem, sad šuti. Jebo, da sam Dejmpe priča, ne mogu ni da skopri na vore. Žaba ja, šuti. Evo, sad prelaziš, veruj mi, brojim 10 sekundi, za 10 sekundi ćeš prijeći volare, idemo. 10. 9. Ja ću pas tad. 8, 7. 8. 6, 4. 7. Mi materi ću prijeći. 6. 5.
4, 3, Vi ih jeba ti boga prijezi. Jebo te ušti pak te jebo. Ja ne mogu vjerovat. Bravo, konj mu znaje. Bravo, guzovi mi se oznaje. Vidi ovo, vidi ovog jadi. Vidi ovog jadi. Pa on je blizu. Pa jeste od prvi krug. Krug faje. Brata. Ti prelazi, vidi ako sad pređe, onda svakamo čar. Prijeće, gotovo. Ako sad pređe svakamo čar. Sad ćemo pasti, op, eto. Pa nemoj ti gore majmune jedan. Ljudi moji, ja se iskreno nadam što je breko ove, bože, u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite ovog ružnog pidera Hrska, posjetite Impeta. Da. I to je to. Aj pozdrav braćo, volim vaš one brat sve. Ćao.